Prva Kragujevačka gimnazija simbol je tužnog sećanja na učenike i profesore koji su iz učionice ove škole izvedeni na streljanje 21. oktobra 1941. godine. U organizovanje komemorativne akademije uključeni su svi razredi i odjeljenja Prve Kragujevačke gimnazije, a za odabrane koji su prošli selekciju jako je važno što su postali deo ovako značajnog događaja. Mnogi od njih veoma emotivno doživljavaju delove poeme Smrt je deo života na zvezdanoj stazi i sa tugom govore o stradalima. Ovo mi je već treća godina i mi gotovo svake godine radimo neki slični program gde svako dobije neku pesmu koju recituje. Ja recitujem pesmu koju zove Rođeni moji, recitujemo ja i moja prijateljica. Mogu da kažem da sam veoma ponosna, imam još neki manji deo koji ćete čuti. Jeste da traje malo kraće moj deo, gotovo 2 minuta, 3, u zavisnosti od toga, ali sve ukupno oko 45 minuta kao jedan školski čas, kako smo i gledali da bude. Ovo mislim bila prva akademija kad smo uspeli sve da uklopimo, gde je i hor zaista dobar, mogu da kažem i recitatori. Koliko još tvojih prijatelja je u horu sa tobom na ovoj akademiji? Pa ima nas 14 ukupno, tako da nas 13, starih je oko 11, ali ove godine smo primili i dosta novih koji će nastupati za 190 godina gimnazije koja nas čeka sad u novembru i pored toga za Svetog Savu, školsku slavu, bit će dosta njih i jako mi je drago što mogu da podijelim ovaj trenutak sa njima i pored toga sa horom koji je ove godine, mislim, stvarno izvanredan. Da li postoji deo iz recitacije koju ti izvodiš da ti je onako baš bio upečatljiv i ostavio utisak? Pa, mislim da je čitava ta pesma jako, jako bitna. Meni je bila teška jer ja se obraćam đacima koji su preminuli i ja se njima obraćam prvenstveno rođeni moji, a kasnije im se obraćam kao deco, jer oni jesu deca, svima nama su deca, ostala su deca sa nekih od svega 8 pa do 15, 16 godina i starijih. To su deca koje su kao ja i koje su izgubili svoj život na jedan tako loš način. Mislim da ja ih nekako makar vidim dok sve ovo govorim, jer ja zapravo govorim njima, a i publici koja se ovde nalazi. Možeš li kratak deo da izdvojiš koji je tebi najemotivniji bio? Pa mogu sam poslednji deo moje recitacije, on uglavnom glasi: ako vam kažem, deco, naljutit će se ljudi. Više ste ljudi od ljudi, deco moje. Ove godine, ovo je zapravo moja prva godina kako učestvujem u horu. Pre svega, jedna velika čast i privilegija da kao učenik četvrte godine ostavim nešto iza sebe, nešto što ću moći svojoj deci i svojim unucima da pričam, da sam učestvovao u jednoj ovakvoj manifestaciji, u ovakvoj svečanoj akademiji. Zaista, mogu da kažem da sam počastvovao ono što sam ovdje. U horu si, da li si kao u grupi ili imaš neki solo deo, kako to izgleda? Ove godine Prva Kragujevačka gimnazija prvi put je u horu dobila treći glas, nas muškarce i zapravo baritone. Upravo i meni, da kažem, pripala privilegija da budem jedan od tih baritona i najpre bih se zahvalio uopšte gradu Kragujevcu i gradskoj upravi što su nas podržali, najlepše našim profesorkama, što su tu, konstantno su strpljive da nas saslušaju, iako smo prvi put u horu, svi mi, da kažem, muškarci, tu su bili za nas, da nas saslušaju u svakom trenutku i nikada nisu bile, da kažem, nešto strožije ili šta, sa velikim strpljenjem su tu i sa velikom, da kažem, požrtvovanošću su nas saslušale do kraja naše zahteve, mi smo slušali njih, tako da zaista mi se zahvaljujem ovog puta i mogu da kažem da smo ove godine zaista jaki što se tiče hora. Ja sam đak četvrte godine prirodno-matematičkog smera, a ovo mi je prvi put. Eto, tek sam se sad pronašao u tome i veliko mi je zadovoljstvo da radim sa mojim drugarima i sa našim profesorkama i da naučimo nešto jedni od drugih i da spremimo ovo kao jedan veliki, kako se zove... Koliko je tebi emotivno sve ovo? Koliko doživljavaš u stvari istoriju koja se desila u ovoj školi? Da li si na neki način kao i tvoji drugari počastvovan što si deo istorije? Naravno da jesam, svakako nisam učestvovao pre, ali sam bio na svakoj akademiji od prve godine ovde. I svaki put, naravno, sve pogađa, što smo pre svega učenici ove škole gde se to sve i desilo.
i imamo to jednu tugu i bol za svim tim našim pređašnjim drugarima koji su nesretno poginuli. Kako bi ocenio ovogodišnju akademiju, s obzirom da si prisustvovao na prethodnim, da li je emotivnija, da li si možda više sada u njoj, pošto i učestvuješ, kako je doživljavaš? Pa doživljavam je kao jednu premijeru našeg zajedničkog rada, zadovoljan sam kako su tekle probe i nadam se najbolje. Spomen učionica i spomen ploča i danas su veoma značajni simboli koji podsjećaju nove generacije učenika i profesora na tragediju koja se dogodila. Program Svečane akademije svake godine osmišljava veći broj profesora, a program za 82. godišnjicu od stradanja u Kragujevcu osmislili su Simonida Pavlović, Marijana Arnaut, Andrijana Ivanović, Suzana Jevtović i Marija Mošić sa učenicima ove škole. Naziv poeme je Smrt je deo života na zvezdanoj stazi. Kao i uvek, po recital i hor su pripremali učenici i nastavnici naše škole. Ova novina je da ove godine prvi put i nastupa orkestar škole u celosti. Povodom 21. oktobra škola uvek raspisuje literarni konkurs, tako da će danas tri učenice biti nagrađene za najbolja literarna ostvarenja. Uglavnom su gosti iz grada, imamo trenutno i goste iz Letonije koji su u okviru Erasmus projekta tu u školi, tako da kao i uvek akademija se priprema uz veliku posvećenost svih učenika i nastavnika. Koliko traje ta vaša priprema? Pretpostavljam da vi tokom cele godine o tome razmišljate. Pa nastavnici to već u avgustu rade onaj deo pripreme, odabira recitala, odabira kompozicija, pravljanje aranžmana za te kompozicije i tako dalje, a onda od sredine septembra se kreće, kada prođe audicija za recitatore, za hor, kreće se sa pripremama. Kolika je zainteresovanost novih učenika koji dođu u prvu gimnaziju? Znaju li uopšte istoriju i koliko su posvećeni ovoj akademiji? Velika je zainteresovanost. To se može videti na pozornici, imamo i hor veliki, mnogo učenika koji su izrazili želju da učestvuju u recitalu, pa onda učenici drugog razreda koji pišu radove na ovu temu, tako da je zaista velika zainteresovanost i novih učenika, čemu naravno doprinosi i priča nastavnika istorije književnosti o događaju koji je obeležio u školu. I pretpostavljam da vaši profesori istorije imaju veliku ulogu tokom ove akademije, dakle oni ih, pretpostavljam, i pričom pripremaju na sve. Naravno, tu je, ne znam, ova škola prosto živi sa tim da je nešto što je najstrašnije u istoriji ovog naroda se desilo ovde, tako da svaki ulaz, odnosno dolazak u školu već priprema đake i rad sa učenicima priprema đake da se zaista tako nešto dogodilo i da se čuva sećanje na taj događaj. Koliko je učenika izvedeno iz ove škole i koji profesori? Pa, znate, taj broj je već, o tome se diskutuje, tačni podaci nisu poznati, ali bilo je i nastavnika i učenika ove škole. Ove godine nemamo učenika i prvog razreda, to su uglavnom učenici trećeg i četvrtog razreda, malo zreliji, malo ozbiljniji glasovi, oni koji imaju iskustva, tako da smo ove godine tako radili. Program se inače zove Smrt je deo života na zvezdanoj stazi. Šta to podrazumeva? Dakle, da li su to samo pevanja, da li tu ima nekih dijaloga, monologa, kako izgleda akademija? Mi smo zamislili to da bude jedan dramski prikaz, znači vidjet ćete, znači predstava ima jednu kulminaciju, znači oca koji doziva sina, znači to je neka kulminacija, jektenija su pre toga, znači jedan crkveni deo do te kulminacije, onda se polako stišava do današnjeg vremena, znači do savremenog doba, jedna poruka na kraju da smo svi slobodoumni ljudi koji branimo slobodu. Koliko učenika ove godine učestvuju u akademiji? Ove godine imamo jako puno učenika, malo više nego inače, imamo hor i orkestar, imamo recitatora 14, dakle malo veća grupa učenika na sceni. Kako su se oni za ovo pripremali? Koliko im je bitna uloga koju su dobili? Znaju li uopšte istoriju? Šta se dogodilo?
znaju i te kako. Znači, posebno učenici koji odlaze sutra na veliki školski čas. Dakle, to je jedna posebna atmosfera u školi, osjetit ćete to i na hodnicima. Dakle, jedan mir, jedna tišina, jedno poštovanje, jedno saučešće, znači jedna ozbiljnost učenika naše škole, posebno iz ove spomen učionice, odakle su đaci izvedeni na streljanje. Kažete, nema učenika prvog razreda, ali treća i četvrta godina je prisutna. Da li ponavljate učenike? Da li učestvuju isti koji su i prošle godine bili ili gledate da učestvuju i neka druga deca koja nisu imala prije? Verovali ili ne, ove godine smo imali jako veliki problem da odaberemo decu koja će učestvovati i pravili smo neki kriterijum po kome ćemo odabrati decu. Znači, jako veliko interesovanje. Da se samo razumemo, učenici prvog razreda jesu učestvovali u horu, a nisu u recitalu. Znači, samo taj izbor važio za recital, pošto su to malo zreliji glasovi starijih učenika, ali oni će doći na red narednih godina. Dakle, pripremamo te mlade glasove za naredne godine. Koliko je emotivno? Jako, da li je? Jako emotivno, vidjet ćete. Jako emotivno i, dakle, mnogi zasuze tokom posmatranja našeg izvođenja. Ja to obično volim da kažem, to samo naši đaci mogu da izvedu. Bez uvrede bilo kojih drugih, ali ova škola diše posebnim dahom ovih dana kada obeležavamo taj jubilej. I koja je sveobuhvatna poruka koju šaljete 20. oktobra sa Akademije svake godine? Dakle, poruka je da se život nastavlja, ali se ne zaboravlja stradanje i da se to nikada više ne ponovi. Komemorativna akademija povodom 21. oktobra bila je i prilika da se iz fondova uruče nagrade učenicima za najbolja literarna ostvarenja.